Šta da pričam i šta radim? Šta ti je problem? Nemoj, alo, ajde, razveži jezik. Razveži jezik, šta je? Sa kim pričaš, jasno. Alo, bro, nemoj meni ti sad da mafijaš, kao što pričam tu za stolom da mafijaš, nemoj meni. Slušaj, sunci moja, ja mafijam. Ako si ljubomorna, to je tvoj problem. Ako si ljubomorna, to je tvoj problem. To je tvoj problem što ti imaš to mišljenje, razumeš? Pazi šta pričaš. Znači, rekla sam ti da paziš šta pričaš. Šta pričam? Pazi šta pričaš. Reci mi šta pričam. Šta pričam? Rekla sam ti šta pričam. A, smiri ljubomoru, mala, bre, aj, skloni se, bre. Beži bre od mene bre, beži bre budala. Slušaj me bre, babo su bateta. Šta je bre? Nemoj, pazi šta pričaš. Ma šta ti meni govoriš, šta ja pazim, šta pričaš ti balavica jedna bre, idi vrati se u osnovnu školu, ti ćeš meni kažeš ja da pazim šta da pričam. Bre, sad mi ću ja sve ti normalna bre. Aj bre, zaostala u razvoju. Ti normalna bre, ja da pazim.